Sirko. Šta ćeš? Pa šta? Kaži mi ti šta. Pa koga izgledaš? Brate, što ti se stream zove? Sam Milan. Zato što mi je tako podešeno na... na YouTube-u, čekaj. Čekaj, brate, ću dobijem ban, ne mogu da radim ovo, brate, ide, igram, brate. Kad nećeš da mi kažeš... da ide prvi item. Pa, brate, svako ti se znaš koje prvi item? Nemam pojma. Knjiga, brate. Brali, kom... Dobro, hvala ti, nema. Evo, da streamu se tek kretno. Dva glupa kuglita, nema ves, idemo na YouTube. Čuješ? Sad ću da popravim to. Vule, evo ti mid season, pogledaj zastavu. Ne, abra, to. Lol. Vratu bugova sredi onako skroz. Znam. Daj, ne mogu da radim ovo, brate. Igram protiv dva mid. Creator Studio. Live streaming. Dođi na morski što... Ajde, live, neću se sam jedan. Kako da napišem rolu sa Fiću? Da. E, tako, rolu sa Fiću. Popravio sam. Daj, brate, bi... Dobit ću 2 minuta ban. Čekaj. E, čekaj, sad da kupim knježicu. Treti not feed i jasno. Dođi na moju. Dobre. Napiši vač stream. Ovo, brate. Pazi, streamam, a znaš koliki mi ping? Ne ide preko 60. Napiši watch stream. On channel kikiriki. Čekaj da pošaljem link, brate, od streama. Kako? Čekaj, mora da uđem od stream, kao. Ovo ovaj. Ova, cuk, cuk. Ne mogu da ga pošaljem, brate. Ne vas. O, ti imam je dole, može? You understand, motherfucker? Pa se ide. Hahajo. Burn, motherfucker. Čekaj da. Pošaljem live na ovaj vapicapi. Aj, možete ti da pošalješ, aj molim te. Autopolite. Ne moraš, bre, znaš. Ja sam tako bezobrazan. Ne moraš, bre, znaš. Ne mora da se mučiš. Što pošalj? Ne mora da se mučiš da u grupi loviraš. U grupi loviće da pošalj. Moraš. Smanjim ovo. Ja ću da pošaljem na... No. Eto da. Au, stanao sam ga za džabu, fuck. Brat, ima najviše. Dođi na naš štula. Dođi na naš štula. Dođi na naš štula. Dođi na naš štula. Pa, motherfuck. Čekaj, šta igram? Sup ili AD carry? Sup. Supiiii! Stanova sam minijena, a šta si sad jasno? Kako se čujem? Ne znam kako se čujem. Dobro. Ali brate, na live kako se čujem, bri. A brate, nisam ne gledam. E to Timo, nije Timo crkva, ja mislim da Timo crkva. Jel, no. Uff. Missing my fucking the tavern, bro.
double kill minion. Oooo, da vidi. Evo live streama, vidi. Sad? Da. Idi, suba im je. Neću. Hoćeš, moraš. Dobre, spali. Stavim, evo, brate, tetku. Malo, brate, kasno, live, live. Ne, pozdrav. Vidim da li neko gleda, brate, možda. Ovo, tri view-a, yeah. Izvini Timo, nema multi sada da ga dokrajčim. Evo kako ti David izgledalo ovo. Joj, će me pustiti da se rekulalam. A to na telefonu ne možeš. Šta? Ne. Nema to, ne postoji za mobitel. A kako se zove? Zove se... Kikiriki, samo kuci. Kuci na YouTube Kikiriki. Ne, ovako, igrica. A League of Legends za igrice. Slogi vidi ko mi je minus. Nice. Da vidim kako se čujem. Ne, vega. A ovo, brate, ti se slabo čuješ. To ne valje. Ko, brate? E, sad bi trebao se čuš malo bolje. Valjde. Aj, priči nešto. Brate, što da priču? Dobro. Hello? Znaš? Suba. Subi se. E, hvala ti. O Bože, tako mi je baš brato. Da. Da vidim, ima neki čat, neko pisao nešto, nije niko piše ništa. Dobra, ajde, sad igram. Ima monitor, bukvalno ispod telefona i... Evo bili ti mati. Sorry. Evo šesto. Jesi to ti napravio? Da. Brate, ovo mese su... Osoju! Koliko ljudi, budi u moj life sa 3, jojo. Brate, čujem life kod tebe. Čekaj da ga smanjim. Ne, fotelj sam obitel. Zato što nema masku, pa je sad klizav. Čekaj, nisi ti držao moj telefon kad nema masku. Klizav, bre. Brate, pići. Ovo, kako si zvukao. Ko je ovo, ko je ovo? Ko je ti ovo video? Ko je ovo? Aj. E sad jedan ispred na prvi. O, jesu! Jaj, pa ja sam mame. Apa? To ne valja, jesu? Jesu? Pa? Neki li to radi džaj. Beži! Kako je lupo? Znam. Lupih tima nisam vidio, brate, gore nego ja. Ma, nisam stana, brate. E, tako, ne želim. Ok.
Lego i score. Objasni mi zašto ja ne koristim ovaj Ignite kad ga imam. Znači. Brate, ovo Katarina. Lislina. Čak je Lislina. Da, dođem. Od ljud. Ne. Nemam ovdje. Džabe meni ulic. Baci Ignite mi. Like wow. Sam glasan, mama. Dobro. Baš ne. Nemo tu da pitam. Bas? Da, dobro spavamo. Kakva igrica, da vidim. Spavaj, bre, to... Polalane, što te boli? E, vidiš, ja igram ovo ovdje, to ti je bottom, sam ti rekao. Gdje ti je? A? A gdje ti je druga? Evo ga, ovdje, on igra ovo. Dobro. Koliko vas igra? League of Legends. Koliko vas igra, ti? Ne, 5-5. Mama, znaš šta je live stream? Znaš. E, to radim sad. Ako nisam znao. Idi, nabijaj mi preglede. Ne, ok, samo stojite to. Sad ću vidjeti. Pa, ubijaš ove minione i onda dobijaš XP i tako se vratiš, vidiš. Na PlayStation? Mogu, mogu samo da ti, treba samo da ti napravim account. Jel već dole? Možda ima moj brat neki kanal ti da. To je i moj i tvoj brat je tako. Naš brat. Nekako čudno mi je David i David, ne znam. Zovem velikog Davida, dođi ove. Bežite, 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 bežite. Bežim, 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 bežim. Brate, čekaj da dođu. Nek rešim. Mobre, ja samo bih vidjet. Ne. Malo si promašio. Što sam promašio? Gigi to se, Gigi to mi. Drži, jedan bolan jedan kolačić. Ne može. A gdje imaš ulti? Imam ulti. Novo voće. Kako pobijeti? Pa moraš da im unišiš sve ove ulice, vidiš? I dođeš do ovog ovdje i unišiš to i onda pobedio si. Bolji od vas, jel? Jesu, bolji su od vas. Moram ipak da te pojačam. Još malo. Tu. Sada mogu na Skype da te pojačam. Lol. Šta ide poslije? Da si nisam kupio knjigu još. Imaš 18 par. Znam. Eto, znam se loš. Možete vi to sami, vi ste jaki. Misliš ja mogu sam? Ne. Treba ti turet. Ekstra. Him, I'll go here.
dobio sam ja minjena kao i ovdje. Znači... O... Ture ti pomaga, Ture ti pomaga. Pa si ga čuro. A? To još čeka. Krade farm, krade farm. E, kupio sam knjigu, šta sad? Bucke. O, kako mu se troši help, brata, Zmaja. Da Bog da umro. Aha, ti ima glup. Što Zmajem? Ti tu tu Zmaj i evo ga veliki Zmaj ovdje, ali ne vidi se. Tako strano. Što nisi umro? Brate, nisam umro. Ne ti bre, Lislina. Kako što nije on imao? Što nije loš kao ja? Da što? Kako še mi kaže? Ne mogu da pucam minjena. Kako to malo fahno faja, ba? Vezi Lislina. Hoći. Ti došao da mi... Da. Da smeta sam. Skuplja farm. Imam sto farm, brate. Brate, onako skitiš. O, da. E, dobro ime što teo. Zašto ga bejtim? Let's go to motherfucking fire! Žirjala se! Brate, ali mi je uzakijel, naš koliko sam skidao, si vidio? Imam sve zabeleženo i na YouTube-u. Ne moram se briniti. Kakav sam legendary blink blink. Da si ti vidio. Kad se ti imao. Pa ja se brat ukram je. Bogi, on treba da uzim od killove na ti brate. Hoću ja bar jedan, dva. Brate, ne može. Hoću da popravim skoro, ne. Brat, ti si support, možda praviš skoro sa asistojim. Aj pa ja neću. Dobar si, dobar si ti, vidi ti odvaru sam. Ba, nisam dobar. Farm mi nije dobar. Brat, support si baš te briga za farm. Niste mid laner kao ja, pa da imaš 121 farm, brat. Dođi sad, imam ovo tu, vidiš, to crveno. Ima, ks, ks, ajde, lisicu, trdi jedno nađe. Nemo ti, brate. On ima hak, vidi. Potuturice vide, pečurkice. Ti me glup.
to nije gore. Ali mi ne vidimo. Pa vidjeli, nisu glupi. Pa ja. Šta radi bro ovaj Varus? Ajde. Puti ga, puti ga. Puti ga da dođe. Ajde. Puti ga. Puti ga da dođe! Ste ga odnisali, brat. Brat, došao mi je... Sada za da je tamo imam var. Uf, brate, ono zajebao. E, imao sam nula. Farbu. Brava. Moram bacit ga, brate. Posle bucka ide pljuca. Da kupim još koji kolačić. Brate, ti ide htjeli, znaš što je SS? Znaš što je SS? Ja? Da. Ne. Ne znam, izvini mi se. Da sam glup. Yes. Čisto uživanje. Oficijalno nerviranje. Nemo da te bijem kroz kabel. Sad ću da krehtam dva na jedan brat. Ja sam ću maj talala. O, jesu? Jesu? Aj, vidi umri još jednom pa da te bijem. Pis. Pis. Da ti dođe, to. Nisam se. Stigu da ga stanom. Ne, ne, beži, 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 beži. Brate, ubit ćeš ga. Ali ovaj će me, pa da. Dobre. Ne biti ubiti. Njega retardirana. Brate, gaj se dao. Nisam, ja si izdao. Gdje ti ide, brate, sad, ne znam gdje ide. Budi tu, taj buš da si stavio var sad. Došto. Eto. Gdje nema razloga. Loš sam. Znam. Obi ga varo si glup. Brat, sad ti hod. Čekaj Timo, stižem. Ej, jebi ga. Brat, sad ti piš. Jasu. Ja su otišao sa Lena. Nije se vratio, jesu. Što vam presa? Ti dođi. Ajde mena, ajde mena. Oh, tako sad si napala. Da su randomno mi. Ne, bro. Ne, brate. Pa dobro mi ideš, to bi su random. Mislim, ono nema razlika. Pa meni loše ide, 2, 5, 3, vrate. Pa vrate, sam ja kriv. Jer ovaj timo igra celo mapu, nemamo dakle da dobijem asist. Ne, vas. Bitno da nisi kao var, to je važno, tokom cijelom gremu.
Kako da nemaš nula, oh da nemaš nula sad. Ne bi izgesi, to su umuš. Pucu, nemam pare za put, i da li sam kupio sad sam ultim koja mi ne treba. Ajde mi timo da koji asisti. Dobro, nije mu loš smor. Lako noći. A jer sam mnogo vič. Pite tato, ali sam mnogo vič. Dobro. Pa ne mogu malo tišu, moram da lajdem. Ej, pa vama treba pomoć. Pa. Evo stizem. Bra, hopo. Što misliš, ih mogu? I'm coming. Sa mnom da. Brate, ti me nećeš, koga ćeš. Ajmo. Čekaj, da ti me uspam. No, brate, sam ti spod. Dobro. Koji je vas metan idete po turret? Jer ja sam... Ti moraš. Sad ti ja ću sad, ali sad ti nije to lijepo. Za život. Što ja su im, što će njemu bilo blodi trstiti mi? Sam da će. Double assist, moš. Aha. Напиши мне GG. Брат, имам Рабадон. Gledaj moj build, brate, imam bolji build od svih vas, brate, zajedno. Kako? Ajmo. I ukrotiko. Da, sist. O, tu bih skla sist. A, ja sam protiv. Prosvrte i nasvrda. I streamuš i dalje? Da. Ajde, pogodili me još jednom radu. Pa nema. Ajme. Ajme. Si pogodio kuj? Pa nije, što bi ti pogodio kuj u životu? Ja. Ne. Pa kuj nije bitno. Reći mi mi je da... Zašto ću... Kako se radim? Dobro se, spravoš se već. Imam stan. Ali ne mogu ti. Evo za 20 sekundu. Da, brate, ne treba mi tvoj ult. Sam dobar i ovako nekako. Da, ti si najbolji. Imam 31 i najviše farm u celom gameu, bre. O, snap. Ne, napada me ovaj. Ajde, doći. Ajde, bre. Ti stavnuš ja ultam, brat. Bez kombination. Evo.
Ali stanu još sa medom. Okej, znači bacim samo medu. Ne treba da stane panda od medu. Brate. No, sve jako. I kajna okej, a? Brat. Brt. Pa brt, što s tamo tiša brt? Brat treba da ozim. Ja sam, ubiješ te mi. Asist! Jer mi dobro vide 9 asista. Šta ide posle? Pljuce? Rabadon? Bar, Rabadon. Da, Rabadon. Rabadon! Killing spree. Shut down. Aj samo vam se straži. Bože, retardirani ljudi. What? Moj cpu, brate, moj cpu. Pade li slino? Pa beđa ga da obzira, da risa mi zaživa. Bar hrv, ćeš probat prisira, te zapajaš. To ti bilo. Ne znam se da ja njega mogu. Bra. Neću njega da ja da ja ću dobro, bra. Da, bra. Hvala. Ajde, piši. Wow. Ovdje on uzao first blood na tebi, retarde. Ko? Pa vi, Jason. Pa šta? Bratina, tu da nije više od mene. Pa brate, ne mogu da streamam i da jebim. Rekli mi da se da žele sebi, ja sam se sebi sam. Pa ipak imam 65 ping. Au brate. A to 65 ping, pingu ti pričam da ovaj FPS. Ja ne mogu vidjeti moj FPS. Nije. Nice. Da vam pomognem ili što? Ima neću. Što? Sljedeći game. Ah. Master. Dobro. Gde? Smi da dao. A gde je bret? Čuješ? Nice. A čuješ? Šta? Gde ga igraš? Top, da igram. Pokazujem je... Sad ćemo da ih rješimo timu, brat moj. Ček, samo farm je bitnije od svih svega ostalog. Loši mi asist. Brate. Znam, loše. Ma, brate, neće. Najs jesu. Sve su radi. Da, to su izgledali. Brate, ne možete njega da ubijete. Vidi ga flashat se čime vidite. Kaj je lud. Fuj, sve mi loše. Evo brate. Ko će drugi brej? Nisam dobijan asist. Samo li je. E sad spet idem protiv Jasu.
obuće me menjam. Baci ignite na mi... A ne mogu da bacim ignite na mi. Super Alaminion. No, no, Baron, no. Ja da pokažem da je tam danger. Barat, kako se mi povijek. Ene mi zovem stopovali, pa kad se prašu čim bi mi htjela. Ne znam. Ne mogu stopovali. A umret. Koliko to dugo, dugo, dugo? 7.06. Brate, paši se, brate, njih joj ne veriš. Ali, pošto sam ja pametan, ja ću sad ih rešim. A prvo fan. O, brate, paši, beži! Sam rekao, brate, da sam sve rešila. Ti si gubio? Da, ja sam gubio. Jel biš? Sad mora da me reportite što sam bio. Ja što ja, pošto mora da imam sam asist. Mora da imam sam asist, mora da imam sam asist. Ja imam 5 asista, brat. Ja imam da... Brat, trebam sam ovdje. Brat, zašto ne šutim? Dobar, dojki. Ne vezu. Ima vezu. 30, 10. Brat, kako sam ubacio tamo noš? Ma pa zigram ja, brate, ovaj game i... Igraš dalje, da. A, brate, boli me ovo na glavu, bo buđicu ima sa glave, brate. Sam rekao sam i... Viš kako boli se, ne. Zbog čega, brate? Zato što ima mozak mi izlazi kroz to. A? Mozak mi izlazi kroz to, tebe koliko si ružan. Evo brate, koliko si moj jako ovdje. Vidim koliko ljudi gleda, ali ima neki komentari. Live chat. Ima džok moja. E, jedan. Person watching. Ugate Chiron. Asist! Ah, sebi me među jaj inicija! Double kill, brate, kako su ja. Double kill. Kako su ja, bre. Da. I nećeš. Evo je već i brimen, pa te vam čak usnijem. Ja sam malo... Već i brim već. Malo sam. Ja, već. Okej. Okej, brate, gubim brimen. A rano što ti brim. To je jasno, brate. Samo si ti živo stavao. Našem celom je tim. Da mi je neću što je mladi rakać. Ah, Varus. Nemoj ti molim. Varus ne manje. Obrej. Zavim ga van, ko sam otiče pobjeli. Učiče kad karita broj. Defeat. Defeat. Pa je. Ja sam bio jedini u same stile. Ovo već 40 minuta snijem, brate. I sa crne ekran. Pa da. 10 minuta sam dobiš. Pa jok, brate. Sako radi. Idi, brate. Ne mogu ovo da se... Izvinite zbog crne pozadine. Iako niko ne gleda, vrate. Ko gleda David, vrate. C sam dobio. C, neću da igram, vrate. Neću, ajde vidimo se, ne mogu da igram.
Brate, ti nisi normalno, ne ti priči. Samo neću da streamam. Pa na mene streamaš. Vidi mene, tu se vidim ovdje, ti si mrtav i gledaš mene onako. Gle mene ovdje što se hilujem. Znaš da nisu htjeli da su raditi.